uoči Velikog posta Rusija proslavlja Maslenicu. Drevni, slovenski, paganski praznik kada cela zemlja peče palačinke. To je praznik koji se dočekuje s radošću, ispunjen je mnogim običajima i opštenarodnim veseljem. Maslenista se slavi cele nedelje u domovima, restoranima, na ulicama, na trgovima, jer veruje se, ko provede tu sedmicu u dosadi i gladovanju, cele godine neće imati sreće. Blini palačinke glavno su jelo u dane Maslenice. One simbolizuju sunce i dolazak proljeća. Po tradiciji prva palačinka pravi se za pokoj duše svih umrlih i nosi se na groblje ili se daje siromašnima. A zatim počinje pravo kulinarsko nadmetanje u spremanju palačinki. Prave se od heljdinog, raženog, ovsenog, pšeničnog brašna. Jedu se za doručak, ručak i večeru. Služe se sa ikrom, lososom, čurkama, smetanom pavlakom, medom, slatkim ili džemom. Uz njih se ispija čaj ili mlijeko. Svaka porodica ima svoju recepturu pravljenja palačinki, koje se prenosi s generacije na generaciju. U mnogim selima je, međutim, sačuvana i tradicija. Prvog dana praznika svaka kuća donosi po snop slame od kojeg se pravi strašilo. Oblače ga u žensku odeću i cele nedelje se gospođa Maslenica pronosi kroz selo i zbijaju se šale. Poslednjeg, 7. dana praznika, spaljuje se na lomači, a u vatru se bacaju i palačinke. To je znak da bi raspoloženje trebalo utištati i umiriti, jer dolazi Veliki post. Ponedeljak je prvi dan Maslenice. To je dan susretanja, dan kada se posjećuju rođaci i bližnji. To je dan i kada se pravi figura od slame, prenosi kroz selo i usađuje na najviši vrh u kraju. Utorak je dan razigravanja, strašilo se postavlja u centru sela, a oko njega se odvija zabava. Igra se, peva, vozi na sankama, organizuju se predstave i borbe. To je dan i kada neudate devojke gataju. Srijeda je dan gošćenja ili dan gurmana. U svakoj kući stolovi se prelamaju od hrane, a svuda po selima i gradovima održavaju se vašari i narodni festivali. To je dan kada tašte dočekuju zetove i goste ih palačinkama. A radi zabave, zetovi su pozvali sve svoje rođake, a uveče bi pevali šaljive pesme o brižnoj tašti. Četvrtak je dan zabave, lumpovanja. Tada počinje široka Maslenica, kada se palačinke peku i jedu u velikim količinama. Narod se veseli, igra, pije, omladina se sanka i kliza na ledu. Organizuju se ulične zabave u kojima se iskazuje fizička snaga i borilačke veštine. Petak je nazvan taštine večeri. Tada zetovi obavezno pozivaju u goste taštu i služe ih tradicionalnim jelom palačinkama. Subota je zaovino poselo, sveopšti ispit za mlade neveste. Snaje na taj dan dočekuju rodbinu svog muža i daruju svoje zaove. Nedelja je poslednji dan Maslenice. Je dan ljubljenja i dan opraštanja i pomirenja. Čak i najveći zakleti neprijatelji na ovaj dan se ljube i traže jedan drugom oproštaje. Uobičajen odgovor je Bog ti da oprosti. Za decu je nedelja najzanimljiviji dan, jer im, pored tradicionalnih okruglih palačinki, majke peku testo u obliku ptica. Veruje se da tako odazivaju proleće i povratak prvih ptica. Kruna poslednjeg dana je ispraćaj Maslenice, spaljivanje je strašila zvana gospođa Maslenica. Preostali pepeo se rasipa po poljima jer se vjeruje da će ti doneti bogatu žetvu. Potom se u miru dočekuje čisti ponedeljak, to jest Veliki post. Posle sedmodnevnog praznika, obilja, ića, pića i veselja, nastupa čisti ponedeljak, prvi dan Velikog posta. Sve se sa sebe skida i svi se obavezno kupaju banjama, rusko parno kupatilo. Vjeruje se da to pomaže da se speru ostaci masne hrane, naročito nagomilani u dani Maslenice. Domaćice takođe temeljno peru posuđe kako bi uklonile sve masnoće. Rusija, međutim, nije jedina zemlja u svetu koja proslavlja Maslenicu. Ovaj praznik se, recimo, slavi u nekim skandinavskim zemljama. Svaka država koja obeležava ovaj praznik ima svoje običaje i rituale. Kada je reč o simbolu i u glavnom jelu Maslenice, blinima, Rusi su oborili i neke svetske rekorde. Na primer, u Rusiji je ispečena najduža palačinka, duga 1 km, teška 300 kg i imala je površinu od 150 kvadratnih metara. Od nje je napravljeno 5620 varčića koji su podeljeni prolaznici. Osim toga, pre nekoliko
godina jedan Rus postavio je svetski rekord u brzom jedenju palačinki. On je za samo 60 minuta pojeo čak 73 palačinke, ukupno teških preko 2 kg. Zdravstvujte, Daragaja Maslenica! A sada će nam se predstaviti najmlađi učenici ruskog jezika sa pjesmom Jesi veselo živioc. Ajde, pozdravite ih jednim aplauzom. Моя старушка, жив я. Привет тебе, привет. Пусть строится над твоей избушкой тот вечерний, несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу к старомодным ветрам шушуне. И тебе в вечернем синем мраке часто видится одной тоже, будто кто-то мне в кабацкой драке саданул под сердце финский нож. Mladi talenat 8. razreda Majo Smajlić će nam otpjevati pjesmu o Čičorni.
se predstaviti sa pesmom Jesli v srcu život ljubov. Govori o svakodnevnici koja je žena uvijek nezadovoljna. Učenici 9. razreda Katarina Guberinić, Strahinja Kastratović, Luka Knežević i Andrej Obadović će nam na veoma duhovit način odglumiti skeč Kvartira Djadja Fjodora. Uživajte! Это какая буква? А это какая буква? А ну, каркни эту букву. Хватит, надоело. Моя жизнь несовершенная, беспросветная. Я живу как крестьянка крепостная. Это почему? Ешь все? А потому у меня есть 4 платья вечерних, šjolkovih, a na detih nikuda. Nije sve rešeno. Mi завтра же уезжаем на курорт. Зачем на курорт? У нас есть граф Простоквашино. Ты только подумаешь. Кто пришел? Nitko ne prišel. Это наш папа с ума сошел. Он нас на курорт не пускает. Я тоже не хочу на курорт. Я во Простоквашино хочу. А что я там буду делать в вашем Простоквашино, в вечернем платье? Дрова рубить или
Коли очаровивать, хватит, я на вас весь год со скороводокой работала, а теперь я хочу на курорт отдыхать. Marija Joksimović će nam odrecitovati stihove Berioza uz pratnju gitariste Matije Bojovića. Bela je berioza, pad me ima gnom, pinakrila snijegom, točno srebrom. Na pušistih vetkah, snježnoj ukaj moj, raspustili skisti, bele bahramoj. I stid berioza, na sonoj tišinje, i garja snježinki, zalatom agnje. A zarja lenjiva, a padja krugom, обсыпает ветки новым серебром. Učenica 9. razreda Aleksandra Šćekić otpevaće nam pjesmu Katjušo. Ajmo malo da podržimo aplauzom. Катюша, на высокий берег
moja, neka